Evo, sad ove godine smo proslavili punih 30 godina rada. To nam je uređaj koji radi kemičku analizu sirovog mleka i gotovih proizvoda. Što se tiče kemije, automatski uzima samo. Ona je mikrobiolog. Sveža, ajde ispričaj malo uređaj, taj uređaj koji koristimo za ovaj uređaj Baktoskar, imamo ga mi i Sljedeća mašina je mašinica za... Pustite mašinu! Pre svega želim da se zahvalim ministru Momiroviću što nas je posetio ovom prilikom i da mu pokažemo naš proces proizvodnje. Mi se nalazimo trenutno, to jest ministar, u mlekari Granice, koja dnevno prerađuje 80 tona mleka. Imamo 204 zaposlena čoveka i, da kažem, tu smo na tržištu Srbije. U Šumadiji, južni deo, istočni i malo severni deo. Imamo čak i oznaku čuvar kuće, to znači da je naš proizvod stvarno dobro kvaliteta. Želim prvo da se zahvalim gospodinu ministru unutrašnje i spoljne trgovine
gospodinu Tomislavu Momiroviću na poseti opštini Mladenovac i na poseti Mlekari Granice. Takođe želim da se zahvalim porodici Vukadinović na gostoprimstvu, gospođi Svetlani Vukadinović i gospodinu Draganu Vukadinoviću. Napomenuo bih da je Mlekara Granice jedna od najboljih kompanija ne samo u opštini Mladenovac, u Beogradskom regionu, već i Srbiji. Prepoznatljivi su po njihovim proizvodima koji su dobro kvaliteta i mislim da su zastupljeni u celoj Srbiji i svim hipermarketima i prodavnicama. Takođe, pohvalio bih kompaniju Granice kao jednu društveno odgovornu kompaniju i zahvalio im se na dobroj saradnji sa opštinom Mladenovac. Velika su podrška u mnogim projektima opštine Mladenovac i ja se nadam da ćemo dobru saradnju nastaviti i dalje. Takođe, čestitam im na mnogim priznanjima, ne samo u proizvodnji dugoj 30 godina i negde oko 200 radnika radi u ovoj fabrici, nego i na velikoj proizvodnji preko 150 tona mleka se prerađuje. Čuli smo danas podatak da dnevno se preradi oko 30.000 litara jogurta, to je impozantna cifra. Takođe videli smo i nove inovacije u ovoj fabrici i ja im želim puno uspeha u daljem radu. Takođe, želim da pohvalim našu dobru saradnju i zahvalio bi se rukovodstvu grada Beograda, prvenstveno gradonačelniku Šapiću na jednoj velikoj investiciji, a to je rekonstrukcija ulice Nikole Pašića u dužini 3 km kojom smo došli do Mlekare Granice i ja se nadam da će ova kompanija i dalje biti najprepoznatljiviji brend u našoj opštini. Dobar dan, velika je privilegija danas biti ovde u Mladenovcu i prvo bih želeo da čestitam porodici Vukadinović na jednom zaista neverovatnom uspehu napraviti ovakav brend. Brend koji praktično zna cela Srbija i zaposliti više od 200 ljudi ovde u Mladenovcu je veliki uspeh i velika obaveza za sve nas u Vladi Republike Srbije da damo dodatnu podršku kako bi ova kompanija mogla dalje da se širi, da raste u svojim prometima, da dodatno ljude zapošljava, jer često pričamo o rastu BDP-a, o rastu ekonomije, o širenju naše infrastrukturne mreže, ali ako to ne oseti svaka kompanija, ako to ne oseti svaki zaposleni u toj kompaniji, mi nismo uradili pravi posao. Moramo da podignemo ovakve kompanije, moramo da im damo dodatnu podršku. Ove kompanije zaslužuju svo poštovanje. Ja sam dugo konzumirao proizvode Mlekare Granica, da uopšte nisam znao da je ova mlekara iz Mladenovca, da je praktično tu na 50 km od moje kuće. Sada sam imao priliku i da obiđem ceo ovaj proizvodni proces koji je zaista urađen pod najvišim standardima. Ja sam obišao jednu mlekaru u Italiji pre nekoliko godina. Ovde su standardi na višem nivou. Zaista kada uđete unutra imate utisak da ste u jednom institutu u kojem se vodi računa o svemu. Pre svega o higijeni, a onda i o kvalitetu proizvoda i mnogo sam naučio. Mnogo sam naučio naravno i od porodice Vukadinović i od svih ovih divnih ljudi koji učestvuju u proizvodnom procesu. Velika je stvar za Mladenovac da ima ovakvu kompaniju i ja sam uveren da pravi uspesi tek predstoje i želim im puno sreće, želim im još puno zaposlenih, želim im da nastave da se šire, da država u svojim infrastrukturnim investicijama u smislu struje, gasa, a naravno onda i putne infrastrukture im da podršku, jer moramo da napredujemo, moramo da podižemo standard naših građana, moramo da podižemo standard naših kompanija i mislim da su Granice pravi primer kako smo napredovali poslednjih 10 godina. Još jednom ja im želim svu sreću, predsedniku opštine gospodinu Glišiću, mom dragom prijatelju, želim da ih dodatno podržava i da zajednički budemo svi svedoci još većeg uspeha ove fenomenalne kompanije.